Centar socijalni rad će iskoristiti sad narednih mjeseci po dana da sumira svoje rezultate, odnosno rezultate rada. I ja već sada mogu sa ponosom da kažem da do ovog momenta Centar socijalni rad, bez obzira na broj zaposlenih, nije imao ni jednu incidentnu situaciju, nije imao ni jedan slučaj koji je mogao da eskalira u veliki sukob, veliko nasilje sa smrtnim ishodom ili neke ozbiljnije mere. Tako da, kažem, sa današnjim datumom raspolažemo velikim brojem korisnika u odnosu, povećan je taj broj u odnosu na prošlu godinu, ali verovatno u nekoj prednovogodišnjoj emisiji ćemo pričati o tome, s obzirom da još uvek radimo, sumiramo rezultate, još uvek nije sve to gotovo, ali verujem da će u ovoj godini broj korisnika Centra za socijalni rad preći brojku od 8.000, što je jedna velika brojka za grad ove veličine i uopšte za broj zaposlenih u Centru za socijalni rad. Takođe, tokom cele godine smo imali manjih problema, smo imali tokom godine, ali sa tim je veoma uspešno izloženo na kraj. To je, znači, u celoj Srbiji je bio novi način finansijskog poslovanja. Međutim, kažem, zahvaljujući i interesovanju i stručnosti i uopšte dobroj komunikaciji na relaciji sa ministarstvom, mi smo uspeli da otklonimo sve to što bi moglo da bude kao problem, jer, kažem, kad prelazite, kad jedan ovako glomazan sistem prelazi na neku novinu, normalno je očekivati izvesne probleme, ali normalno je i da se ti problemi reše, a ne da ostanu. Tako da, prosto nismo imali većih problema. Pripremamo za narednu godinu, pripremamo projekte, jer neminovno je da uopšte ustanove socijalne zaštite moraju, pored ove realizacije onih poverenih poslova od strane države, moraju da se bave, odnosno moraju da nađu način da doprinesu boljitku svojih građana, svojih korisnika, a to može jedino putem određenih projektnih aktivnosti. I neminovno je, znači, da svaka ozbiljna ustanova socijalne zaštite ima i ozbiljne projekte, da radi ozbiljne projekte. Da vam kažem, mi smo malo više opterećeni onim redovnim poslovima, tako da ne stignemo baš uvek i na vreme da sve naše ideje pretočimo i u projekat, napišemo projekat i konkurišemo i realizujemo to, ali ja se nadam da će za narednu godinu biti spremno par projekata o kojima ćemo verovatno pričati na kraju ili kada budu u potpunosti završeni i kada već bude vreme za konkurs.